Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu lovačka salata. Idemo! Prvo što ću raditi, 4 krupnije glavice crnog luka, iseći ću krupnije i pripremiti za secka. Isečen luk stavit ću u secka i tako ću iseći sav ostali luk. I zatim ću u secku usitniti luk. I ovako usitnjen luk sipat ću u šerpu. Sljedeće što ću raditi, kilogram paradajza iseći ću, očistit ću od središnjeg dela, presjeći ovako na pola i njega ću ovako isečenog ubaciti u blender. I tako ću odraditi sav paradajz. I ovako isečen paradajz samleću u blenderu. I ovako samleven paradajz sipat ću u šerpu sa lukom. I ovako pripremljen paradajz i luk stavljamo da se kuva na nižoj temperaturi uz povremeno mešanje 30 minuta. Dok se paradajz i luk kuvaju, za to vreme ću 2 kg opranih paprika očistiti od semena i iseći na kockice. Ovako, i tako ćemo iseći svu papriku. Dok se kuva paradajz sa lukom, iseckala sam papriku i sada ću iseckati 500 g šargarepe na kolutare. I tako sečemo svu šargarepu. Isekla sam šargarepu i u secka dodajem jednu celu glavicu belog luka koju ću samleti. Nakon pola sata kuvanja paradajza i luka dodajem seckanu šargarepu. Zatim dodajem seckanu papriku i dodajem usitnjen beli luk. Zatim dodajem 100 g soli, 100 g šećera, 100 ml alkoholnog sirćeta 9%, 100 ml ulja i 2 lovorova lista. Sad ćemo sve promešati i od ovog momenta kuvamo sat vremena do sat i po. Vidjet ćemo na kraju, reći ću vam koliko sam kuvala. Sve zavisi do toga koliko je i paprika, koliko ima tečnosti u sebi. Povremeno mešajte i na nižoj temperaturi sve ovo radite. I evo, posle sat vremena kuvanja, kako izgleda naša salata. Još uvijek ima tečnosti, to sam vam rekla, sve zavisi koliko je sočna paprika. Nastavljam dalje da kuvam, još jedno 20 do 30 minuta uz povremeno mešanje na nižoj temperaturi. I evo, nakon 30 minuta, znači sat i po vremena sam kuvala salatu. Ovo je ta gustina koju sam želela da dobijem. I sada ću preći da isečem peršun. Jednu vezu svežeg peršuna i seći ću sitno. I sada ću izvaditi lovorov list i dodajem u salatu sveže seckani peršun, promešam i spremno je da se puni u tegli. I evo, pripremljenu salatu punimo u prethodno sterilisane tegle. I punimo sve do vrha. I tako punimo sve ostale tegle.
I ovako napunjene tegle zatvorit ću čvrsto s poklopcem. I tako ćemo svaku odraditi. I ovako napunjene teglice prekrijete sa ćebetom ili sa frotirom, ostavite postepeno da se ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu zimnicu lovačka salata. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo carsku salatu za zimu. Idemo! Prvo što ću raditi, skuvat ću 200 g belog pasulja, kuvamo ga dok pasulj ne bude gotov, ali pazeći da nam se ne raspadne. Dok se pasulj kuva, za to vreme iseći ću 1,5 kg paradajza i očistiti od ovog središnjeg dela. Tako ću odraditi sav paradajz. Ovako isečen paradajz samleću u blenderu. Sada ću ga preručiti u šerpu. I stavit ću da se kuva ovako samleven paradajz. Dok se paradajz kuva, iseći ću 3 glavice crnog luka. Sečemo ovako na šnitice. Evo, isekla sam luk. A paradajz s vremena na vreme ovako promešajte i neka se krčka na umerenoj temperaturi. Dok se on krčka, mi ćemo iseći crvenu papriku. Očistite od petiljke i od semena. I papriku sečemo ovako isto na tanke šnitice. Ukupno ću iseći 2 veće paprike. Isekla sam papriku i pre nego što izrendam 3 šagarepe, u međuvremenu promešajte paradajz. I sad ću izrendati 3 šagarepe. Pasulj se kuva već 10 minuta, ali s vremena na vreme proveravajte, zrno ne sme da se raspane. I dalje ga nastavljamo da kuvamo. Izrendala sam šagarepu i sada prelazimo na sljedeći korak. U tiganj ću sipati 5 kašika supenih ulja i sačekati da se ulje ugreje. I kad se ulje zagrelo, propržit ću luk, šagarepu i papriku. Ja sam isekla malo ljute papričice i dodajem povrću, vi ne morate ako ne volite, i nastavimo dalje da pržimo dok povrće ne omekša. Povrće i dalje pržimo, a sada ću iseći jedan veći plavi patličan. Patličan ću iseći ovako na krupnije komade. I tako ću iseći sav patličan. I sada u kuvani paradajz sipam proprženo povrće. Sada sve ovako promešamo i ostavimo da se na tihoj temperaturi i dalje kuva.
U isti tiganj gde sam pržila papriku, šargarepu i luk, sipam 2 do 3 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrejalo i sada dodajem plavi patličan. Plavi patličan dodajte iz 2-3 puta da se lepo proprži sa svih strana. Nemojte ga sve odjedanput stavljati u tiganj da se prži. I ovako propržen patličan i njega preručujemo u kuvani paradajz. Sve ću ovo sada promešati i tako propržite sav patličan. Evo, propržila sam i ostatak plavog paradajza i njega dodajem u kuvani paradajz. Dodajem sada i kuvani pasulj, gledajte da bude skuvan 80-90%, jer će se dodatno kuvati još u paradajzu. I sada sve to promešamo i nastavljamo da kuvamo na nižoj temperaturi. Sad dodajem 4 supene kašike šećera i 1 supenu kašiku soli, promešat ću i nastavljam da kuvam još 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja dodajem 60 ml alkoholnog sirćeta 9%, promešat ću i dodat ću 1 glavicu belog luka koju ću usitniti u presi i 1 vezu peršuna koju ću iseckati. I ovako ću usitniti celu glavicu belog luka. I na kraju mi je ostalo da iseckam vezu peršuna. Dodajem seckani peršun, promešam sve i nastavimo da kuvamo još 20 minuta. I evo, naša zimnica je skuvana i sada sipamo u sterilisane tegle. I tako punimo do vrha. I tako napunimo sve ostale tegle. Sad ovako napunjene tegle zatvaramo s poklopcem, čvrsto zatvorimo i dalje pripremamo za odlaganje. I sad ovako pripremljene tegle prekrijete sa ćebetom ili sa frutirom i ostavite postepeno da se ohlade i nosite u podrum ili na hladno mesto da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu carsku salatu. Prijatno!